Osim što ste uspješna glumica i supruga, majka ste troje dece. Dok većini žena trudnoća stvara neke neizbježne probleme poput debljanja, vi ste, čini se, bili lišeni takvih problema. Pa pre svega mislim da su godine bile na moje strani, a to je da žena kad u nekim 20-ima rodi dete, mnogo lakše se telo vrati u prvobitnu formu jer ste mlađi, metabolizam je brži. S druge strane moram da priznam da sam ja i vodila računa u toku svoje trudnoće, zato što smatram da sve što je umereno, da je jednostavno dobro. Nisam od onih ljudi koji smatra da kad ste trudni treba da jedete za dvoje, treba da jedete kvalitetno i zdravo i koliko je generalno vama dovoljno, a ako je to zdravo, beba će onda dobiti sve što treba. U sve 3 trudnoće sam dobila možda oko 10 kila, tako da uspela sam i tih 10 kila brzo da ih se rešim nakon porođaja. Jeste li se tokom tog blaženog perioda mazali nekim kremama kako bi izbjegli strije? Svakako da jesam. Nisam preterivala, zato što jednostavno smatram da priroda dosta stvari reguliše, pogotovo kao što sam napomenula u prvom pitanju, negde nisam imala previše ni straha jer sam bila dosta i mlada i koža je bila zdrava i mlada kao što je sada sa mojih 27 godina, tako da sam se mazala sa nekim prirodnim melemima protiv strija, a imala sam i sreću što sam ja neki, da kažem, debelokožac, tako da onda koža nije bila u nekom preteranom problemu, ali nije sama po sebi tanka. Imate besprekornu figuru. Bavite li se možda nekim sportom ili su vaša najbolja teretana vaša deca? Da, treniram i ne planiram da odustanem jer bi me jako grizao savez da sad prekinem. Sam dovela sebe do neke forme da nešto mogu da radim što pre nisam mogla ni da zamislim, ali u svakom slučaju i deca tu dosta pomažu jer više puta treba saviti se, da se zaveže perpa, da se podigne igračka, tako da se potrči sa njima, tako da malo oni, malo trening i mislim da je to dobitna kombinacija. Činite mi se dosta praktičnom ženom. Pa otkrijete nam, koristite li make-up u privatno vreme? Privatno nisam imala preteranu želju da se šminkam, zato što sam upravo kroz posao imala tu priliku da često budem našminkana i to po dosta sati, a samim tim negdje slušajući te poznate naše dobre šminkere, a i generalno žene kojima se ja divim i koje poštujem, sve su uvek govorile odmaraj kožu, bit će ti zahvalna, nismo svesni koliko je koža bitan organ. Kako negujete svoje lice? Imate li neke svoje rituale lepote? Sada samo dobra hidratacija i da je lice čisto i mislim da je san jako bitan, da ako ste dovoljno naspavani i ako koliko toliko se pravilno hranite, da to koža ume da ceni i ume da pokaže kroz što bolji kvalitet kože. Jeste li isprobali neki tretman lepote koji bi radi izvrsnih rezultata preporučili svima? Pa za sada nisam ništa onako da kažem intenzivno radila, niti nešto što je onako jače od tretmana. Za to bih mogla verovatno za nekih 5 do 10 godina da dam dobar savjet i sigurna sam da ću već krenuti za neke 2-3 godine sa tim nekim tretmanima, pa onda će verovatno to biti malo i neki ozbiljniji kako godine budu odmicale. Za sada su samo to neke masaže i neke maskice koje ili kozmetičar uradi ili ove što možemo da nađemo u prodavnicama, pa ili nam lepo mirišu ili su lepe boje, tako da, eto, to je otprilike to. Supruga ste fudbalera, a oni su u posljednje vreme veoma posvećeni svom izgledu i spoljašnjoj lepoti. Da li je vaš suprug takav tip? Pa mogu da kažem za svog supruga da je neko ko jako vodi računa o svom izgledu, što negde mislim da je jako bitno i to je jedna od stvari što me je i privukla negde kod njega, što je uredan u smislu voli da je počišan, voli da lepo miriše i da ta garderoba bude onako jednostavna, a opet negde dobar kroj. Tako da to je nešto što me jeste privuklo kod njega, to je nešto što ja učim i svoje sinove, a eto imam i mlađeg brata od sebe, tako da negde sam vidjela da i on usvojio te neke savete. Svedoci smo da se u posljednje vreme sve više muškaraca podvrgava raznim tretmanima lepote. Kakav je vaš stav o muškarcima sa napumpanim usnama? Iskreno da budem, u svom okruženju nemam baš muškarce koji preteruju u tome. Više vole onako da kako ih je priroda dala da takvi jednostavno i budu. Da ako nisu zadovoljni kroz vežbanjem da postignu neki možda željeni izgled, ako nisu zadovoljni s onim kako ih je priroda dala. Tako da u svom okruženju nemam baš muškarce koji preteruju sa nekim napumpanim usnama, nemam ni sa ženama takvih nekih bliskih kontakata, ne sa muškarcima.
Tako da, što se mene tiče, ja sam više onako okružena muškarcima koji su jednostavno takvi kakvi su, a mi smo kao nacija lep narod i negde kad god odem u stranu zemlju primetim ljude sa naših podneblja jer imamo mi neke specifične crte, tako da mislim da su nam muškarci muževni i lepi. Postoji li neki trend u estetskoj medicini ili hirurgiji koji je popularan kod žena, a vama se ne sviđa? Ono trendova što se meni ne dopada, to je ono što je negde preterano. Da sve što je preterano bespotrebno bode oči, bespotrebno vas na neki, po meni, pogrešan način izdvaja od drugih. Mislim da bilo šta što je preveštačko ne može nikome da se dopadne i ti pogledi nikad neće biti onako prijatni, nego će onako više ljudi da vas gledaju sa čuđenjem što mora da su usta tolika ili nos da je toliko mali. Tako da sve što je preterano, za to nisam.